Novi sistem za fiskalizaciju baziran je na prenosu podataka u realnom vremenu i omogućava svim poreskim obveznicima da izdaju račune čak i ako internet na mestu prodaje nije dostupan. Zahvaljujući bezbednosnom elementu koji će elektronski potpisivati sve račune, kupci će uvek dobiti račun koji je odmah proveriv i sa njim uživati razne pogodnosti, kao na primjer fiskalna lutrija, nagrade za lojalnost i drugo. Svaki poreski obveznik registrovan u sistemu Poreske uprave dobija bezbednosni element koji mu omogućava izdavanje računa potpuno besplatno ili za cenu rešenja koje odabere od dobavljača fiskalnih uređaja. Koraci su sledeći. Poreska uprava šalje elektronski poziv ovlašćenom licu poreskog obveznika da se registruje za fiskalizaciju prijemom u elektronsko sanduče. Obveznik dobija link preko kojeg će poslati svoj tajni PIN za proizvodnju bezbednosnog elementa. Sistem za fiskalizaciju reaguje na odgovor i izrađuje bezbednosni element za obveznika. Obaveštava da je bezbednosni element proizveden i da se nalazi u najbližoj filijali Poreske uprave. Kada preuzme, ovlašćeno lice, to jest poreski obveznik, spreman je za izdavanje fiskalnih računa i pristup portalu za poreske obveznike, preko kojeg može zahtevati dodatne bezbednosne elemente u slučaju da je potrebno za više kasa u prodajnim objektima. Poreski obveznik bira komponente elektronskog fiskalnog uređaja koji najbolje odgovaraju potrebama obveznika. Povezivanjem sopstvenog bezbednosnog elementa sa elektronskim fiskalnim uređajem, poreski obveznik se odmah može uveriti u njegovu ispravnost, tako što izdaje prvi račun i skenira QR kod u svrhu provere. Skeniranje QR koda odvodi proveru na sajt Poreske uprave, gde se svi elementi fiskalnog računa mogu pregledati. I time se potvrđuje ispravnost elektronskog fiskalnog uređaja. Poreski obveznik od tog trenutka spreman je za rad. Šta znači proveriv fiskalni račun? U momentu izdavanja fiskalnog računa, elektronski fiskalni uređaj dodaje deo računa koji sadrži potvrdu iz Poreske uprave da je isti evidentiran u sistemu. Svaki kupac može skeniranjem QR koda putem mobilnog telefona ili bilo koje QR skener aplikacije dobiti povratnu informaciju od Poreske uprave o detaljima računa kako bi se uverio u njegovu verodostojnost i ispravnost. Fiskalni račun može da se izdaje u realnom vremenu, koristeći bilo koji uređaj ili aplikaciju odobrenu od strane Poreske uprave. Pored klasičnih uređaja, poreski obveznik će imati mogućnost kreiranja fiskalnih računa i putem mobilnog telefona, što predstavlja najveću promenu u fiskalizaciji na koju smo navikli. Isto tako, promena uređaja je moguća kad god je potrebno obvezniku, bez obaveštavanja Poreske uprave. Svaki fiskalni račun je evidentiran na sistemu za fiskalizaciju i dostupan inspektoru, obvezniku koji ga je izdao i kupcu koji je primio. Ukoliko nije stabilan pristup internetu, pobrinuli smo se da bezbednosni element čuva sve podatke dok se vaša internet veza ne pojavi ponovo. Kada se to dogodi, bezbednosni element prosledit će sve informacije na server Poreske uprave, bez obzira na kvalitet interneta ili vrstu veze. Uvek će fiskalni račun biti potpisan na isti način, ne narušavajući sigurnost podataka. Ali šta je sa papirnim računom? Svaki kupac uvek će dobiti fiskalni isečak, osim za online prodaju, ali vremenom rizik je da izbledi ili da se izgubi. Novim sistemom taj rizik više ne postoji. Trajnost računa je zagarantovana u elektronskom obliku. Zajedno u borbi protiv sive ekonomije.